Ćao, evo nedelja, našao sam malo vremena, pa ću da vam predstavim, znači, novi build. Decembar red je u pitanju, ali znači u exe fajlu namenjen za Windows računare. Pa o čemu se radi, znači, ovde? Znači, to je najlakša instalacija jednostavno builda sa kodije. Vi treba samo, znači, da skinete zip file i da ga pokrenete i to je to, znači automatski instalirani kod i build i sve je podešeno, znači lakše ne može da bude, pa najbolje da vam pokažem to kako se radi. Znači ovaj link ostavit ću vam dole u deskripciji, znači upisat ćete u pretraživaču i znači ovde sad idete preuzmi, onda ovde znači ipak ovo preuzmi i sad je on počeo da se skida ovde, vidite ima nekih 300 nešto megabajta, znači napominjem tu je build i kod i sve je tu u jednom fajlu. Znači kad budem objašnjavao bit će vam mnogo lakše da shvatite. Znači to kod mene skida na C disku download. Znači evo ga ovdje počeo da skida. Evo ga, skinuo ga je. Znači to je, kažem, kod mene na download. Znači evo ga ovde. Kopi. I sad, znači ovo možda zatvorimo. Stavit ćemo ga ovde na desktopu. Znači ima 373 MB. Evo ga, znači on je u ovako ovoj, u exe fajlu. Znači vi treba samo, znači sad, dobro gledajte, znači samo treba da ga pokrenete, ovdje ide run i sad, znači on po defaultu je podešen ovdje, znači instalirat će u C kod i decembar red, znači napravit će folder i instalirat će tu, vi to možete znači da promenite i jednostavno da kažem da stavite na nekom gde vama, gde odgovara vama. Znači na lupom, na D disku možda stavite, možda bilo D. Znači samo promenite ovde, znači možete na D, pa ovde znači novi folder napravite. Na primjer napravite kod.dh, na primjer da bude i to je to. I onda samo ovde OK i to će da onda krene. Znači ja neću ništa da menjam sad. Znači samo kad je to urađeno, sad ovde samo idete na ekstrat. I sad, znači on počinje sad to da instalira. Šta treba da imate? Znači treba da ima Windows, znači minimum je servis, za sedmicu je servis pak 1, znači sa svim update-ovima što treba, što može da bude, znači onda radit će sigurno. Ako nemate, znači servis pak ili ako nemate neki update, moguće da vam neće radi. Jednostavno izbacivat će vam grešku, kazat će da neće moći da se, sve on će da instalira, ali kad budete pokrenuli nećete moći da izbacit će grešku da ne može da pokrene kodi. Znači, veoma brzo, znači, za čas ga instalira kao što vidite. Ovo je namenjeno za sve koji su, da kažem, koji nisu baš mnogo vični po dešavanjima, kodija i te install i zip fajla, install ovo, a ovaj repozitor i onaj repozitor i odavde, odande, znači ovo je najbolja varijanta.
I sad će, evo, on je sad ovdje gore napravio prečicu, vidite, ovdje je decembar red i znači to je to. Sad vi samo pokrenete. I evo, znači, automatski je sve odrađeno, sve podešeno. Lakše ne može da bude, otprilike. Vidite, znači ovdje, to je decembar red, build. Ima ga normalno i u repozitoriju za sve moje, kako se zove, znači svi moji u mom repozitoriju ima još dosta, ima još jedno 3-4 builda, ima dosta video addona. I ok, posetite taj, znači, repozitori, nećete se pokajati. Znači, otprilike, ljudi, to je to što sam imao da podelim sa vama, znači, lajkujte, šerujte ovo, probajte u svakom slučaju, znači, i napominjem, možete da promenite, sad ću da izađem i da vam pokažem kako, na primjer, možete da stavite 2-3 isto ovakav, znači, samo im promenite putanju i posle, kad izađete, posle promenite imena prečice na desktopu i onda možete ponovo, znači, napišete decembar red 1, na primjer, promenite i on kad pravi, napravit će, i sad vidite, znači ovdje odradite, ajde da kažem, ne, znači ovdje stavite decembar red, na primjer, 1, i to će vam biti sad, znači, kad ponovo pokrenete, znači run, sad ovdje promenite decembar red, znači, čekajte, lakše će da bude, znači ono malo pre što smo pravili, na D disku, ne, nismo napravili, znači nismo, znači D no folder, znači, ok, i vidite, on je sad ovdje, znači na D, decembar, pardon, nije mi zapamtio. Znači, decembar, evo ga, decembar exe, ok, vidite ovdje, sad će onda, ali je mnogo bitno gore, znači da promenite prečicu, jer će da bi posle znali šta je, jer on identične prečice pravi, znači jedan možete da instalirate, da kažem da ga koristite, da bude za vas, što ga koristite, a drugi možete da isprobavate, jedan, drugi, treći addon da menjate, da radite sa njim šta volite već. Da vam bude kao, znači, za test. Ajde da sačekamo još neki minut da se ovo završi, da pokažem. Znači, otprilike, to sam teo da vam pokažem. Biće još par nekih snimaka, ali zbog posla neću moći da se pozabavim više ovime. Znači, jednostavno polako ću da izlazim iz ovoga, na moju veliku žalost, ali šta je tu je. I evo ga. Znači, sad je on napravio još jednu prečicu i sad, znači, vi ovde, znači, može da promenite decembar red. I, znači, ponovo ga pokrenite. Znači, oni su potpuno nezavisni, odvojeni, jedan od drugog. I otprilike to je to, možda instalirate koliko hoćete, ovdje prihvatite da. Pošto sam ja već jedan put instalirao, znači vam na C disku sam instalirao.
ljudi, otprilike to je to. Lajkujte, šerujte, pretplatite se na moj kanal. Posjetite Facebook stranicu. To je to. Ćao ljudi.